teški. Dan pun obaveza ulazi kroz roletne i obasjava mi stopalo. Roletne. Ja nemam roletne. Mesto zločina, utehin stan. Jedini svedok, uteh. Gotovo je. Smešim se. Učinila sam to. Kako je mlad. Mlađi nego što izgleda noću. Mlađi nego u strasti koje smo se predali. Svako iz svojih pobuda. Njegova koža miriše čudno. Podseća me na miris iz detinjstva kad nisam znala da pripada muškarcu. Samo sam ga u prolazu skidala sa vrha nosa. Ne želim da se ikada probudi. Volila bih da šmugnem pre nego što otvori oči i saznam šta misli o meni. To je sad najvažnije. Ono što on misli, misliće i ja. Zvoni prokleti telefon. Prebacujem se preko utehe i napipavam ga u torbici pored kreveta. Posao, rutinski završavam razgovor, a onda srećem te oči, umorne su. Više nisu ni onako strasne i ludačke. A i ovo će se jednom okončati. Hvata me za sise, mrmlja. Opet se tucamo. Muškarca jutro čini potentnim. Ženu obazrivo. Zato je naš jutarnji seks mlaka imitacija prethodne noći. Dok budim svoje čule i usklađujem pokrete, svesna sam da glumim. Retko to činim u krevetu, ali ovog puta je važnije održati sliku strastvene žene. Ako već i J mora da sazna, neka čuje bar najbolje. Neka se kaje što on nije bio na utehinom mestu, a mogao je. Uteha je još dva puta bio domaćin mome telu. Ljubili smo se na javnim mestima, izigravali ljubav. Poslužio je svojoj svrsi. Da nije odabran da bude uteha, mogao je biti bar povremeni muškarac. Ovako, ni strast koju osjećamo jedno prema drugom ne može da ga izbaci iz uloge koju sam mu dodelila na pozornici mog života. Ja sigurno znam. Plaši me samo da nikad neće saznati pravu istinu. Da sam ja na njegovom mestu, volela bih da je znam. To bi mnogo više prijelo mojoj sujeti od jednostavne informacije. Kurva, smuvala se s tvojim ortakom. Kajem li se? Da, ponekad. Kad se setim. Ali to su retki trenuci. To je ništa u odnosu na ponos što sam pobedila svoju slabost. Galatea. Plastična, rekonstruktivna i estetska hirurgija. Zakazivanje na telefon 3066312 i 3066313. Roxy Music. U Beogradu. 16. jul.